kakva elegancija. Australorp. Australorp. Ne znam. Mislim da neki kažu jedno, neki kažu drugo. Dobro, stara jelovina. Otkud nam to? A, vremenom smo kupili. Za ovo, za ranije. A mi ovo gradimo većina od starih materijala koje imamo. Pa da, šta nam leži okolo po dvorištu. Ficleki, komadi, ostaci. Ovu gredu smo prepilili na pola. Da. Malo je trukasto na vrhu. Viš kak je ovo ofarbala od prije, ovo nije. Pa dobro, da. Za malo ni mama ništa ne kaže. Ma da. Viš ovo s neki USB-ovi od stropa u kontejneru, pa onda nekakve ploče od pregradnih zidova kontejnera i tak, letve neke od prije. I dobro će već, šta? I što si htjela da bude, da bude još nešto između, jer kao? Da ne bi koke propale možda dolje. Ja sam to htjela. Je, ovak si pokazala, tu kao. Stvarno? Da, da. Nemam pojma, ne sjećam se. Viš kak se mije, viš kak se prenosi ko sina. Da, prenoše kuta. Profesionalno prenošanje. Točno u 0,01 stupa. Ne pokušavajte ovo kod kuće. Evo daska je, viš koliko je stara, pogledaj, to je kod njema je boju. Ima patinu. Patinu, oksidirala je. I dobro, evo, došla je na red. I od nje smo napravili ovaj zidić. Da. Da. Super su ekseri. Evo više ozbiljna stvar. Ja. Da. Tu će ići prozori pa onda moralo je biti točno. I kako smo mi uopće došli na tu ideju da imamo kokoši? Kako je to pa izgledalo? Ti se zaljubila u ptice i to ti to. Ja sam tebi došla jedan dan da, i rekla ja sam... Da, ja moram imat kokoši. Dragi moj mužu, da. Ja želim da mi imamo, ja da. To radi tebe i sebe želim. One da su mi ti imamo. Super, to su ti super jedne životinjice. I šta si ti rekao kad ti je došla žena i rekla to? Pa ništa što. Može, naravno. Može. I onda sam ja išla na internet... Prvo si išla na internet pa si tjednima gledala te da, ptice. Da, i onda sam htjela sve ptice. Htjela sam svaku, sve da su mi različite. U sve sam se zaljubila, ali nisam imala nikakvog iskustva. Bilo mi malo to strah. Ono. I di je kraj onda, neće mi ni stati sve. Joj. Baš sam puno gledala te ptice. Da. I onda na kraju smo naletili na onu ženu. Koja nam je prodala 5 pjetlova. Umjesto 5 kokoši. ja se sad ne mogu sjetiti. Ne, mislim da je bilo... Da smo naručili 6 kokoši i jednog pjetla. E, da. I dobili smo 5 pjetlova i jednu kokoš. Je, da, Nina je ostala. Da, Nina i Grigor. Onda smo vratili smo je pjetlo, a ona je kao, joj, pa kako to? Da. Da. I onda smo morali, to je bila jesen, ovo smo gradili u ljeto. I dok su oni malo porasli, na jesen kad se to sve vidjelo, kad je to bilo očito, smo ih vratili i onda je malo bilo kasno za nabavljanje novih, pa smo čekali proljeće. I onda su Nina i Grgor bili cijelu zimu sami. Da, i bilo im je dobro. Bili su vani da. Dosta. To im je bilo super. Je.
Da, ali nama to nije bilo baš lijepo, malo su nam zasrali dvorište. I psi su jeli govno. Sa užitkom. Da, pa da nije užitak ne bi jeli. Da. O, htjela si dignit. Kao tak se jede jaje. Tak se jede jaje. Da, demonstracija. Toplo jaje ispod da. Koke. I onda smo otišli kupili 6 različitih koka. Plavu, žutu, crvenu, bijelu. Da. Ljubičastu. Purpurnu. Da, u meni u stvari, mislim, bile su mi zanimljive jako izgledom različite kokoši, ali bilo zanimljivije da su mi šarena jaja. Tako da onda ove koje smo uzeli sam uspjela naći s šarenim jajima. I to mi je super. Imamo sad, imamo zelena jaja, imamo svjetla jaja, krem jaja. I ova standardna. A čokoladna? Pa to čokoladna kao možda malo tamnije od ovih običnih nesilica, ali to ti kako koji dan oni snesu. I ove nesilice imaju kao nekad obična smeđa, a nekad imaju obična smeđa s točkicama. I onda, ono, nikad ne znaš. I ove kaj nose krem, onda nekad imaju... Da, to sam zaboravila neki dan kad smo pričali. Bloom oni to zovu, Bloom. Amerikanci. Da, to je ono kad dobije na sebi tu neku... Koprenu. Da, koja ide, koja kad se namoči onda vidiš boju ispada, ali onda kad se posuši opet poprimi svjetliju boju. Kako je to magija? Ne znam, svašta se događa tamo u tim njihovim tijelima. Tako da svakakvih jaja ima, nikad ne znaš kaj ćeš naći, bez obzira što imaju kao određene boje opet i u tome ima iz dana u dan razlike. I ima i u veličini jajeta. Jedan dan je malo manje, jedan dan malo veće, pa je malo špičastije, pa svega ima, svega se možeš nagledati. Sjećaš na početku kako su imale po dva žumanjka jaja? Da. To je bilo uzbudljivo. Da, puno ih je bilo zdraže manjko, da. Ono 5-6 komada sigurno. Da, da, kad krenu nositi, kad su mlade, onda imaju po dva. Zabavno, ne znam, meni je to zabavno. Neki kažu, ja mislim da je to sreća. Aha, uf, dobro. Da. I sad imamo, znači, onda smo kupili te sa šarenim jajima, a onda jedna od tih kaj nosi zeleno jaje, malo si je sa pjetlom i onda je ležala je na jajima i onda su se, bila su tri jaja, ostavili smo tri jaja i onda se iz ta tri jaja su se izlegla tri pilića. To od njene frendice su jaja bila, jel da? E, da, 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 Nina, ova originalna OG Australorp je htjela biti mama, ali su jaja bila od lavande, jel? Ne. Ne, od lavande. Od one što nosi zelena jaja. Tak je, od one žute koke. I da, izlegli su se pilići i nećeš vjerovat, sreća, to je valjda karma kak smo prvo počeli s pjetlićima, onda iz tri jaja je bilo tri koke. Eto, tako da je, to je lijepo. I one još nisu počele nositi, one bi trebale sad, evo, skoro. Na proljeće, za koji mjesec? Zelena jaja. Očekujem zelena jaja, to bi bila neka logika da nose gen zelenih jaja. A šta kad Nina vidi da joj djeca nose ne njena jaja? Dobro, nemaju oni te osjećaje. Nemaju oni nikakve te osjećaje. Oni im dobe to nešto hormonalno se desi kad ona želi biti kvočka i onda ona uporno sjedi tam na bilo kojim jajima, ne moraju biti njena jaja. Da. Ne želi se ustati sa jaja kad se izlegnu pilići i ona točno zna koliko ona dugo mora biti s njima. I onda jedan dan sam se odluči da je to dosta. I onda se makne od njih, ne želi imati posla s njima. I koji? Počne ne s jaja. Dan, ne, 21. dan se izlegu, ali onda s njima bude još ne znam koliko, to sve zavisi. Mm-hmm. Ne znam, bude još neko vrijeme. I tak, i onda ti ona jedan dan odluči prestat biti mama. Odnosno, odluči da su djeca dovoljno samostalna i napusti ih. Mada u ovom kokošincu ne može daleko otići, ali da. Pravi se da ih ne zna. Da, da pozdrave se ujutro. Popiju vodu. Popiju vodu. Nađu se na ručku i tako. Ali nema familijarnosti. Ne. A i ova originalna mama, biološka mama, ona nema pojma da ona ima nikakve veze s njima. I ona, kad su se izlegli, bili su odvojeni i onda kad smo ih puštali zajedno da se privikavaju, viđali su se oni preko mreže,
Ali kad su malo porasle pa smo ih pustili u jato, ona je bila, znači biološka mama je bila najgrublja prema njima. Ma zna. Ne. Znala je ona šta radi. To je neka edukativna mjera gruba. Da, ne znam. Kao oni su nešto počeli politizirati, onda ona njih kljuka, ne ti meni, HDZ, SDP. Da, ne znam, sve je moguće. Ili ovaj mali je rekao, ja bi bio pjesnik. Ova mala jedna je rekla, ja bi bila pjesnikinja, ali ču, ču, ne, ti ćeš nest jaja tu u kokošinicu. Mm-hmm. Sve je moguće. Ne možemo mi znat. Mi možemo samo nagađati. I koliko bi sad koštao takav jedan kokošinjac da ga ideš kupiti? To ne možeš kupiti. Si ti ikad mislio u životu da ćeš imat kokoš? Ne. Čak sam mislio da neću imat kokoš. Nekad u životu. Onda sam nekad u životu nisam znao šta su kokoši. Onda neko u životu sam mislio da ću, ne znam, nije, neću živjeti na ovom kontinentu. Svaš sam ja mislio. Da. I mislio si ako išta da nećeš imat kokoš. Ma ne, nije mi to bila neka misao koja mi se provlačila kroz život, pa ono, evo sad se sve mijenja, ali ono što znam je da neću imati kokoši, nije. Da. Njuška, ajde tiho budi. Njuška, pričaj u odrasle tu. Da. Pa ja ne bi za sebe rekla da prije, da bi imala kokoši. Mada, kad smo krenuli živjeti tu na selu i kad smo počeli tak sadit vrti, to ne znam, nekak. Taj život na selu, meni je to slika sa životinjama. Bez životinja nije kompletna slika. I onda jako mi je lijepo vidjeti kokice u vrtu. Tako da ja ne znam, jel ja imam kokice više radi estetike ili radi jaja, nisam sigurna. Mislim, i ta jaja koja imam, i te kokoši koje imam su onak stvar estetike. Zašto su tako šarana jaja i šarane kokoši. Volim da je lijepo. Ali voljela bi da su... Ne znam kako dobiti to. Ja bi voljela da su oni... Da su vani, da ih ja vidim da one tu po travi idu i to. Ali ne znam... Nije mi to praktično nikako. Jednostavno onak smeta me radi psa i radi tih govana i cvijeća u vrtu. U dvorištu. Ne znam kako to pomiriti nikako. Život osobe koja ima kokoši. Mora ih svaki dan ujutro otvoriti i svaki dan na večer zatvoriti. O tom nisam puno razmišljala kad sam uzimala kokoši. Ne? Ne. Iz romantične ideje ideš u to. Što nije tak sve, pa i ovaj kao život na selu i to sve ideš kao iz romantične ideje kak je to lijepo. Ali to je lijepo, ali je teško, jako je teško. Ali ne razmišljaš o tome koliko je teško. Ne znam, pišite u komentarima. Ja stvarno onak ne znam, jednostavno ko da ne pamtim kak je bio život prije tih kokoši. Tako mi je to ono, rutina i to se kao podrazumijeva se i to da imamo jaja i da imamo te kokoši stvarno onako. Mi smo bili potpuno. Sad smo svi nabrali.
Ovo je bilo neko iznenađenje za mene. Nisi mi rekao šta radiš. Ta rampa na kraju, to nismo znali kako će to biti. Ja nisam znala kako će to biti. Ja sam rekla da ja želim da to izgleda ovak, tako kućica i da želimo one kosnike dolje i da ćemo ovo napraviti ovak vani i to sve. I onda ovo tu si ti kao ček, viš da mene nema, to si ti tu kao nešto dok sam ja bila u kući, onda ti kao to i onda se instalira kao... Da. Da, e onda kao pa vidi, vidi. Dizajn, jel? Super, ja baš pristaje. Da. Evo, pjetliči mali. Sve je, ovo prvo je Nino. Sve iza pjetliči.